Predsednici opština istakli su na sastanku da po aktualnim zakonima njihova ovlašćenja spadaju u domen deklarativnog. To znači da se za svaku ozbiljnu investiciju ili realizaciju neke ideje moraju obratiti gradu koji neretko mora da traži dozvolu od države. To onda, kako kažu, vodi u komplikovanu birokratsku proceduru, pa se dešava da građani krive opštinske čelnike za nešto što ili nije u njihovoj nadležnosti ili ne mogu da utiču na ishod. Ministarka državne uprave i lokalne samouprave Kori Udovički rekla je da su predlozi veoma konstruktivni i najavila da će se potruditi da oni budu uvršteni u buduća zakonska rešenja. Realno je, apsolutno, ministarstvo ima upravo tu nadležnost da im pomogne ukoliko žele više nadležnosti, a postoji oko toga saglasnost i te kako treba da se realizuje, jer građanska vlast, demokratija ostvaruje se na lokalnom nivou i kada se svi slažu da je nešto potrebno, onda to treba i naći načina da se kroz regulaciju i uradi i moći će. Ono što je kao i uvek činjenica je da će da potraje naša regulativa takva, ali ne mislim da je reč o godinama, već o mesecima. Predsednici opština su istakli da je veliki problem što ih država ne prepoznaje kao jedinice lokalne samouprave, pa ne mogu da samostalno apliciraju za novac za projekte koje finansira Republika. Tako, na primjer, opština Niška Banja ne može da samostalno ulaže u razvoj turizma poput drugih banja u Srbiji. U opštini Crveni Krst, koja je pretežno seoska, mnoga sela nemaju uređenu komunalnu infrastrukturu, čiju izgradnju takođe opština ne može da samostalno finansira. Iako je najavila pomoć opštinama, ministarka Udovički je istakla da će u narednom periodu biti uveden pojačan nadzor i inspekcijska provera u lokalnim samoupravama. Moramo, kao što ponavljam uvek, da se bolje i planski osmišljenije usmeravaju ta sredstva koje imamo, da se manje rasipa, a dodajemo negde bez da od neku da smanjimo, nemamo odakle. Najavili ste i veću kontrolu opština, šta to konkretno znači? Ne, da moramo da uspostavimo bolji nadzor nad onim što se radi po propisima. Za sada mi imamo propise, a imamo jako malo i inspektora, i bilo da se radi o privredi ili upravi, koji treba zaista da obezbeđuju da se takvi propisi poštuju. Ministarka je dodala i da se problemi moraju rešavati jedan po jedan i da se uspostave jasni mehanizmi. Zbog toga će, kako kaže, biti potrebna i saradnja sa drugim ministarstvima kako bi se pronašao najbolji model.